Dobar dan svima. Opet vas dočekujemo sa lepim vremenom i dobrim raspoloženjem. Ja naročito, ja sam vidio igrače da su došli u dobrom raspoloženju i to me raduje da vas ima sve više i više, znači da vas sve više i više interesujemo, da smo interesantni, nismo se davno družili, što sam rekao igračima, nismo se videli 4 meseca, nismo imali prilike da se okupljamo, ali vidim da su u dobrom raspoloženju, da su svi raspoloženi. Još nam fali nekoliko igrača koji doleću malo kasnije, ali bit će svi do popodnevnog treninga. Spremamo se, program će biti danas jedan trening, sve po jedan trening, znači utorak i sredu. Kao što znate, sutra popodne idemo da potpišemo ugovor sa našim sponzorom Range Roverom. Imam još jednu vest za vas. Zvanično smo danas dobili od FIFA da Prijović može da igra za našu reprezentaciju. Nažalost, kao što znate, on se povredio na treningu i ne možemo da računamo njega, ali verovatno u nekom od narednih okupljanja će biti sa nama. Gruzija, već smo malo pričali, dobro smo ih izanalizirali, sad je to da nama da pokažemo igračima i da treniramo i da odradimo te treninge koje da bi pripremili ovu utakmicu. Drugo, kao i svaka sledeća, i uvek sam se rukovodio tim, nije ona najvažnija u ovom ciklusu, ali završavamo prvi deo, ako tako mogu da kažem, i ona je, pošto je sledeća prva, ona je najvažnija za mene i nećemo o drugom ničem da i ne pravimo nikakve kalkulacije, naravno idemo po 3 boda, znamo da neće biti lako, ali ako se rukovodim ovim što je bilo do sada, da igramo iz utakmice u utakmicu sve bolje i bolje, nadam se da će ovaj još biti bolja prema tome i siguran sam da su momci dobro raspoloženi i da će dati sve od sebe, znači ako igramo na tom nivou, možemo i da se nadamo pobedi. Pa svakako da su bodovi svi važni, znate, u jednom prvenstvu da je, kažemo, protiv malih, ako ima uopšte malih danas reprezentacija u Evropi, svaki bod je važan, znači važno nam je protiv Gruzije. Išli smo i u Velsu na pobedu, nažalost nismo uspeli jer je takva utakmica bila, malo smo primili gol našom greškom. Igrali smo do kraja, znači raduje me ta volja za pobedom koju imaju u svakoj utakmici da pobede, da mogu da se vrate u utakmicu kao što je to bilo Irska, kao to što je bila i Austrija kod kuće, znači vraćali smo se svaki put u utakmicu kao i protiv Velsa gde su verovali do kraja da mogu da pobede i čak pri rezultatu 1-1 gde je ostalo nadoknada vremena od 2-3 minuta išli smo da damo gol. Nije, oni su po šansama i po ovim igrama mnogo više bodova zaslužili, ali imali su nesreću da su gubili neke utakmice nesrećno, prema tome nepredvidljiva reprezentacija, mogu da odigraju vrlo dobro, mogu da pobede bilo koga, čak i u Evropi, a mogu da izgube od najslabije, od slabije ekipe nego što su oni, prema tome ozbiljno se spremamo i znamo šta nas očekuje, ja znam, poznajem i njihov mentalitet, s obzirom da sam radio u Rusiji sa nekoliko igrača gruzijskih, prema tome sve ću to, sve smo pripremili i sve ćemo to reći igračima. Rekli ste, vidite po 3 boda. Svakako. Formacijski, kako ćete menjati? Nećemo menjati našu formaciju, da sad ne odajem naše adute pred... Sigurno će naći protivnici, ali ne menjamo naš sistem igre, nećemo ga menjati, već smo se uhodali i još jednom ponavljam, vidi se da su se dobro uklopili, jer to nam pokazuje, pokazuju nam igre i rezultati koji su iz utakmice u utakmice bili sve bolji i bolji. Jesam, neki igraju u odličnoj formi, neki ne igraju, ali kažem, do sad nam to nije bio neki problem, jer su bili izuzetno motivisani. Kažem, jedna je utakmica i uvek i igrači koji ne igraju, čak i koji nisu možda 100% spremni. Videli ste i Mitrovića koji je bio bolestan pred Vels 2 dana, uopšte nije trenirao. Videli ste Tadića koji je bio povređen na toj utakmici, ali odigrao do kraja. Znači, ta motivacija pravi razliku u tim momentima i kažem, igrači čak koji nisu 100% spremni, oni u jednoj utakmici mogu da daju sve kad su motivisani, a to je bio slučaj sa našim reprezentativcima.